Profesor hemije Ivana Kostić po završetku studija vratila se u Pirot i počela da priprema torte i kolače za svoje prijatelje i poznanike. Vremenom je razvijala svoje kreativne veštine, nabavila opremu i posle obuke za pisanje biznis plana konkurisala za subvencije za samozapošljavanje kod Nacionalne službe za zapošljavanje. Uz tu podršku nedavno je registrovala radionicu za izradu torte i kolača i na taj način se samozaposlila. Do sada je bilo skroz druga priča, znači radila sam samo za sebe, htela sam to da promenim, htela sam da to sve podignem na neki viši nivo, da to bude ozbiljnije, da dobijem te neke deklaracije, da eto dolazi inspekcija, da sve to nekako, pošto je ipak hrana u pitanju, to sve nekako se podigne na mnogo viši nivo. Osim stalnog ulaganja u opremu i potreban materijal u ovom poslu, važno je poštovati standarde za pripremu i čuvanje proizvoda, kaže Ivana Kostić. Sve ovo što sam ovih godina radila, sav taj novac koji sam zaradila, sam u stvari ulagala i u adaptaciju tog poslovnog prostora, jer ipak HASAP zahteva jedan onako veći trud i više ulaganja i po pitanju adaptacije, ali i samih tih kalupa i ne znam, nekih raskladnika vitrina. Fali mi još puno toga. Ja se iskreno nadam da ću, pratit ću neke konkurse, iskreno se nadam da ću uspjeti još u nekim organizacijama da dobijem malu pomoć. Kao i brojni preduzetnici, za predstavljanje proizvoda koristi društvene mreže. Najbolja reklama za poslastice koje priprema jesu zadovoljni kupci. Ranije nisu bile takve torte. Ranije se znalo kad su naše mame, bake pravile, to je bio šlag i tu je kraj priča. A sada, boga mi, su zahtevne mušteri po pitanju izgleda, ali i po pitanju ukusa. Ja se trudim da torte budu onako u finalnom izgledu lepe, ali se trudim da koristim i kvalitetne sastojke pa da budu i unutra prave onako domaće, a ne poslastičarske, nego baš onako prave domaće. Ljudi to prepoznaju i uvek se vraćaju. Ponekad mi je zaista puno potrebno za dekoraciju nekih torti. Dekoraciju uglavnom gledam da spremim ranije figurice i sve to pravim sama. Ponekad ceo dan mi je potreban za neke dekoracije koje su onako malo zahtevnije, ali na kraju sve to nekako izgleda kao neki crtani film kad su dečje torte u pitanju, kao neka bajka i zaista puno ljubavi, truda i volje i pažnje se ulaže u svaku tortu. Najlepši deo je baš ono kada se ode na isporuku i kada se vide onako ozarena srećna lica, kada vide one torte, to je zaista jedan vetar u leđa i najlepši onako osjećaj. Ivana Kostić kaže da će nastaviti da razvija posao, konkuriše za novu opremu, a razmišlja i o zapošljavanju radnice koja će biti pomoć u radionici. Posla ima, a dobrom organizacijom uspeva da sve završi na vreme. Svaka torta koja nastane u ovoj radionici, bilo da je rođendanska ili svadbena, predstavlja pravo malo umetničko delo.